2 dana posle još jednog slučaja trovanja pasa, ovoga puta u ulici Zdravka Čelara, uzorak opasne materije na analizi je u Gradskom zavodu za javno zdravlje, ali ostatak otrova i dalje je na ulici. I dok za njegovo uklanjanje izgleda da niko zvanično nije nadležan, opasne materije kojima neko truje životinje po Beogradu mogu bez ikakvog papira u poljoprivrednoj apoteci potpuno slobodno da se kupe. Otrov je i dalje u dvorištu. Onaj ko je spremao obrok posle koga su 2 psa mrtva, a jedan u teškom stanju, morao je ne samo biti pun mržnje, već i snabdet po život opasnim supstancama. To se sada analizira u laboratoriji i također je izvršeno uviđanje na samom licu mesta, nije bilo ničeg specijalnog o čemu bi trebalo posebno voditi računa. Znači nismo uočili da je došlo do ekstra kontaminacije zemljišta, tako da ćemo nakon analize reći o kojem otrovu se radi. Mobilna je 24 sata dostupna ekotoksikološke jedinice grada Beograda, a na teren po pozivu šalje centar za obaveštavanje. Njega treba da zovete ako na ulici uočite sumnjivu materiju, a u slučaju da ju je pas pojeo, najvažnije je da reagujete brzo. Kada pas proguta taj otrov, da mu daju neko sredstvo koje izaziva povraćanje, što često nije baš lako imati pri sebi u parku, dati neki medicinski ugalj i to se podrazumeva prvih pola sata po konzumiranju kontaktu sa tim otrovom. I ono što je najbitnije, trk kod veterinara. Kreozan i furadan, insekticidi za koje se sumnja da su korišćeni u poslednjim slučajevima trovanja pasa, najjači su otrovi takozvane prve grupe. Ova zakonom zabranjena i iz prodaje povučena, kako nam kažu u jednoj poljoprivrednoj apoteci, pre deceniju. Neko izgleda vadi iz sopstvenih rezervi ili pokušava potpuno slobodno da nabavi neku adekvatnu zamenu. Dođu, imaju problema upravo sa psima lutalicama koji žele da se reše, pa dolaze, traže nešto za mačke, za golubove koji im prave neke štete, da kažem, ali mi tačno otprilike i znamo ko zašta dođe. Osim što moraju da se razumeju u pesticide i đubriva, zaposleni u poljoprivrednoj apoteci, moraju biti stručnjaci i za ljudsku psihu, pa da procene kome će, a kome neće oteti neku opasnu materiju. Ovde nema recepta kao u običnoj apoteci, pa se dešava i to da grupa 15-godišnjaka negde oko Nove godine dođe da traži kalijum nitrat da bi napravili dimnu bombu. Uvijek ih odbijamo. Ne prodajemo im je sad baš ako se neko provuče da kupi na svakome. Ovdje svako može da dođe kupi bilo koji otrov i u bilo kojeg, da kažemo od bilo kog otrova to se može biti letalno, samo u nekoj jačoj koncentraciji. Letalno znači smrtonosno, a to opet znači da je takvo i dvorište u ulici Zdravka Čelara. Jer kao što ne postoji zakonska regulativa o tome ko, na koji način, šta i pod kakvim uslovima može da kupuje u poljoprivrednoj apoteci, tako niko nije nadležan ni da potencijalno smrtonosnu materiju sa ulice skloni. Pozivi različitim službama i nadležnom ministarstvu svodili su se ili na prebacivanje nadležnosti ili na upozorenja da ne postoji precizan zakon koji ovo reguliše. Kako nam je rečeno u Gradskom sekretarijatu za zaštitu životne sredine, takve slučajeve u praksi najčešće rešavaju vatrogasci uz pomoć gradske čistoće.